Znači, gde čovek razume da, jer svi ti zmajevi iz treće faze, koje mi ubijamo i aždaje i tako dalje, to su i dalje cvrglani u odnosu na ono što se muškarac susreće u četvrtoj fazi i kad uči lekciju da nema šanse da pobedi. Da nema šanse da iskontroliše, da čovek nije najveća sila u univerzumu. Čak, ajde da stavimo sa strane Boga, čak ni na nivou materije nije najveća sila. Naravno. Pa nije, naravno. Izađete i intervjuješete. Da li ima neko da to misli, pa samo laže. Bogu šta, pa. Ma folija se. Pa evo vam jedan vlada. Ali on iz straha, zato što zna da nije on iz straha. To jeste, poenta je prve faze, prve polovine života jeste da je on, ta čitava prva polovina života je zasnovana na strahu. I u stvari pokušaju da mi dođemo disciplinom i veštinama, znanjima dotle da se ne plašimo. I to se nikad ne desi. Da. Ću vam reći šta se desilo na kraju s tim profesorom koji mi je oborio to sve. Ja sam njega na kraju stavio u zahvalnosti. I u zahvalnosti sam napisao, zahvalan sam njemu zato što je u jednom trenutku uradio ono za mene što niko drugi ne bi mogao. A to je da je srušio sve živo i natrio me da postavim drugačije pitanja i zbog toga sam došao do ovde. Znači, ja da nisam, da me to nije oslobodilo, ne bi završio. Mislim, možda i bi, to je bilo nešto mediokritetsko. Poenta je da uopšte nije izvučeno najbolje iz mene. To u meni nije ni postojalo, nego me je gurnulo u zonu u kojoj sam ja morao da učim potpuno nove stvari, koje ne zna ni moj mentor. Znači, niko nije znao to. Potpuno novo, nema ništa, niko nije znao to. Niko nije primenio. Meni dan danas prilaze ljudi i kažu, kako si ti primenio filozofiju nauke na teologiju? Kažu, kako? Kako? Zašto? Predivno, dobio si svi slobodu ovog sveta. Pa da, znači, pogotovo što jedan teolog koji je inače ideolog, znači, dogmata, jel? Je tog autora koga sam ja na osnovu čijih koncepata sam ja napravio metodologiju, on je njega odbacio kao validnog i kao ne treba nama to ništa što on priča, ali kad čitate taj članak, pošto sam ja već bio u materiji, tačno vidim da on se plaši da on to počne da razmišlja na tim linijama i da izloči zaključke zato što se plaši da njegova vera ne bude, ne znam ja šta, ne znam. Da je opadnik. Da, da. Ali to je ono tipično za te ljude koji su kao u liminalnom prostoru, trebali bi da budu u liminalnom prostoru, a u stvari ne, oni samo čuvaju status quo. To nije doktor. To nije... To je, ne znam... Spustio roletne. Pa da, činovnik. Mislim, čovjek koji... Tako da... Dobro, veština akademijske zajednice se vrti oko toga. Zato bi sebi da tu ti meni Vojvode i ono... Ali koliko ti imaš stvarno i mogućnosti i kapaciteta stvarno da pomeriš granice u saznanje? Pa dobro, sad, to je pitanje, to je pitanje, ali mi pričamo o liminalnom prostoru, znači, u nauci, u nauci, znači, kad je pitanje duhovnost, tu svako mora da napravi probu, i trebalo bi, i može, okej, jer da uđe čovjek dublje u sebe, to je, ne znam, to je domaći zadatak po mene, ali nauka je, izvinjam se, nauka je malo, drugačije je to. Ti trebaš dođeš do tog nekog nivoa da možeš onda odatle da odradiš to. Ali do tada se učiš šta je u statusu quo. Koja su pravila statusa quo, kako se tu ponaša, na koji način to funkcioniše, na koji način mi kontrolišemo, ne znam, finansijski sistem i šta ja znam. Znači, to je sve već in place. Znači,
Ali Marko, recimo, on voli da inovacije pravi, ali jednostavno njemu je ovako. To je naš drugar kolega. Ali ja, da smo već po toga vidio, sedam šta je korisno, ti si pravio fuziju između, kako si rekao, teologije filozofije, i u ekonomiji su to vrlo često fizika, matematika i ekonomija. Mm-hmm. I mnogi fizičari sada su u stvari vrsni ekonomisti, mm-hmm, zato što imaju neopravnice. Mi se nalazimo u situaciji da je već koliko dugo porodica potpuno ismevana institucija, brak, porodica, ismevana. Znači, mi od 60. godina, pa no, koliko je to? 56 godina, je li tako? 60 godina, mi imamo, to je znači više preko pola veka, mi imamo pljuvanje i ismevanje tih stvari, okej? Znači, čitava jedna generacija se smenila i mi sad imamo ljude koji ne znaju za situaciju kad je porodica bila cenjena. Okay? I kad se porodica čuvala i kada su se supružnici pazili, kada su pazili decu, kad je to bilo sve vrlo zainteresovano. I onda sada iz te perspektive, bez ikakvih znanja o tome šta i kako, sad mi imamo ovu situaciju. Znači, to nije porodica prva.